Obojeni jesenjim bojama, šumski predeli u okolini Novog Brda dobijaju posebnu draž. Ovog puta odlučili smo da posetimo Labljane i tamošnje stanovništvo koje je mahom starije dobi, u šta smo se i sami uverili. U Labljanu danas obitava svega 53 Srba. Iako samo par kilometra od magistralnog puta koji vodi ka Novom Brdu, stiče se utisak da su baroni sa kojima smo razgovarali odsečeni od ostatka sveta. I u ovom selu nailazimo na tužne sudbine, ali oni, uprkos nedaćama koje su ih zadesile, odlučni su da nastave tragom svojih predaka. Dočekao nas je Srećko Savić, koji, ubrzo nakon sukoba na Kosovu, počinje da beleži sva dešavanja u selu. 99. godine imalo Labljane 22 porodice, 170 stanovnika. Od 99. godine pa do danas, od 117 došli smo na 53 stanovnika. Od 91. godine do 2000. godine rodilo se 14 deca ovde. Od 2000. godine nijedno dete se nije rodilo dok nije se rodila moja čerka Bojana 2009. godine. Od 2009. godine do 2015. godine su se rodila 6 deteta. Moja dva deteta, moja čerka Bojana i sin Lazar i od mog komšiju Sinišu Filića, Luka, Nevena i Novak. To su naša pet deteta. I sad, pre dve godine, rodio se jedan mali Vasilije od oca Nikolu Stojkovića, isto iz našeg sela. Tako da nas, ovde naš, ima šest deca maloletna, što se kaže, ovo druga, sve od 91. do 2000, tu su sve odrasli, neki su se oženili, neki su se udali, tako da, i oni zasnimaju svaki sve porodice, da. Koliko trenutno porodice ima? Trenutno sada ima 2022. 17 porodice sa 53 stanovnika. Sednem sam i tako razmišljam, rekao, ajde čekaj nešto da ubeležim, da zapišem, da šta se dešava u selu, šta je. I ovo, imam jednu drugu knjigu što sam pisao, to razne slučajeve, kad je bilo neka krađa, šta je bilo, neki napadi, šta su bili. Sve sam ja to zabeležio, u kratke crte. Podatke o nekadašnjem životu u Labljanu ispričao nam je i pisac monografija Stanislav Kojić. Inače, u Labljanu imamo i starinske porodice kao što su Đorgovci, znači Stojkovići koji i danas žive u Labljanu, a isto tako imamo i Poarbanašene, znači Enoviće i Zećiroviće koji su prvo živjeli u mesto koje se zvalo Staro selo, a onda su izmešteni iz ovog mesta na današnjoj lokaciji gde znači imamo mahale, znači Đorgovci i Raškovci, i ovde možemo da kažemo da imamo jedno selo koje je multietničko i gde znači žive Albanci i Srbi u jednoj zajednici. Kada govorimo o stanovnicima ovog mesta, mogu da kažem da se ovo selo spominje još 1455. godine u turskom popisu, kada je ovde znači bilo ukupno 24 kuća, znači srpskih kuća, i kasnije imamo da je 1912. godine ovde znači bilo zabeleženo 6 srpskih kuća i 30 albanskih kuća. Za 1961. godinu ovde je bilo ukupno znači oko 500 stanovnika. Od toga bilo je 370 Albanaca i 120 Srba. A ono što je još karakteristično za ovo selo jeste da je ovde struja uvedena 1976. godine. Prva prodavnica je počela sa radom još 1965. godine, zatim druga prodavnica 1970. U selu se nalazi i veoma staro pravoslavno znači srpsko groblje, mada nema tragova stare crkve koja je nekada postojala u ovom mestu. Thank you.
Labljane pripada opštini Novo Brdo. Nalazi se u izvorišnom delu Labljanske reke, koja se uliva u Gračaničko jezero i obuhvata katastarsku površinu od 956 hektara. Kako po knjige Tanasije Uroševića, kako sam ja bio u knjige, sam čitao da od 1830. godine postoji selo. Jesu ovde doseljeni naši stari, naši preci što su bili, dede, pradede, sve što su bili, oni su 1830. godine su došli ovde u selo Labljane. Kako se piše u knjizi, da su oni došli iz Laba. Iz Laba, i po to ime je dobilo naše selo od Labe, Laba, dobilo je ime Laba. Selo čine tri mahale: Đorgovci, Raškovci i Lekići. Starinci su Raškovci. Dve kuće su bile Raškovci. Sveta Petka Slava je bila. Sad. Da. A oni su bili braća, dva brata su bili, Jovan i Živko. I mi od njih smo dobili prezimena Jovanovići i Živković. Kažu da je život na selu nekada bio mnogo bolji, lepši, dok danas ima svega, ali nedostaje poštovanje. Ranije je bilo mnogo dobro. Nije bila politika. Sad je politika zavladala i to ne pokvarilo. Pre kad ti došao rođak, to je bilo veselo. Da otineš veselo, a sada sve je tužno, sve. Nešto nedostaje nekome, sve u brzinu. Kad će bude dobro, to ne bi znaje nikude. Zašto došlo to je to, ne mogu da kažem. I mi smo bili, imali roditelje, pa smo ga oslužili, pa smo ga čak ispratili, pa sad ovde će da umreš, ne možete vidi nikoj. Kad ćete vidi da nedelju dana nemate, tad kad dođeš, šta ćete? Onda treba pomoći sad dok li ne možeš da vodu da okrene, da te potinje. Pa i duša ne jedeš jedan dan, dva, pa treći dan mora da i vodu da piješ ako ne jedeš lepa. A to nema. To je loš sistem. Bilo poteša život, sad je pobolje. Nema manje bilo, nemale pare, nemalo ništa. Starci nemali primanje. A sad ima vi stariji pa ne gleda. Kažete, nije bilo para, ali se na neki način ipak bolje živjeli, ljudi su bili srećni. Bolje su živjeli, bolje su živjeli. Siromaški, ali bolje. Nimaju problem nikakav, ni sa stari, ni sa mladi, ni... Život je bio bolje. Poštovanje je bilo svima dobro. Poštovali smo stari, mi bez stari nismo smeli da krenemo, gde da idemo, da pođemo. Dok je pitao mi stari, ne možda idemo igde. A sad ko pita stari, ko pita mladi, nema. Svako ide, na svoje strane. Pa nije ko sad, nego sve se radilo ručno. I stoko su se čuvala i se radilo i polje i bača i sve živo, sve ručno, sve se radilo. Do 1999. godine učenici su nastavu pohađali u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Labljanu. Nakon toga, 2003. godine, srpski đaci u ovom mešovitom selu sa nastavom nastavljaju u privatnoj kući, a onda se, po svedočenju naših sagovornika, škola zatvara. I učenici od tada do danas odlaze u osnovnu školu Dositej Obradović u Prekovcu. Ovde je počela sa radom
prva osnovna škola, znači kao četvorogodišnja škola, još 1965. godine. To je bilo izdvojeno odeljenje osnovne škole iz Prekovca, znači u nastavi na srpskom jeziku, a 1979. godine formiran je potpuna osmogodišnja škola i tada je počela sa radom, znači škola na albanskom jeziku u novom objektu koji je ovde sagrađen. A od 1999. godine srpski učenici ponovo pohađaju nastavu u Prekovcu, dok albanski učenici 2012. godine dobili su novi školski objekat. Od 2012. godine ovde je sagrađen i objekat za srednju ekonomsku školu na albanskom jeziku. Svake godine sve manje i manje, jer se više umiru nego što se rađuje. Evo, ove godine smo imali isto dva smrtna slučaja, sad imamo u subotu pola godine u ovu kuću, 40 dana u drugu kuću. Eto, znači, tu smo dva čoveka već izgubili. I znači, mi sve idemo ne idemo na više. Imamo 10-11 momaka, po 39 godine, 40, pa sve do 22-3. Ali niko se ne ženi. Hoćemo i na kraju ništa, hoćemo i na kraju ništa. Nije samo kod ženski, kod muški, nego i kod ženski. Hoćemo i ono pa se razduži mnogo vremena. Evo ti, ovde sve su stari ljudi, ostali dva, a treba ih pomoći. Doktor je daleko. Medicina je daleko, pa i usluga je daleko, pa nije tu daleko, prodavnice dole, ali pa 2 km. Kad ne možeš da odiš, on 2 metra su mnogo, ne 2 km. Tešak život. Sedmora smo bili u kući, ali deca otišli, sin otišla, snaga otišla. Samo mi dvojica. On sin, kaže, ja nekad kada ostarem, kaže, možda se vratim ja. Ja, kaže, duša me boli za vam. Ja ježda živim u Jagodinu, ali meni mi je duša, kaže, za vam. Jako malo ima omladine, nažalost svako se bori za svoju egzistenciju, treba da se stvore uslovi za njihov opstanak na ovom ognjištu i o tome treba malo više da se povede računa, jer sigurno bi omladina ostala kad bi imala, znači, uslove za život, pre svega da imaju zapošljenje, da imaju mogućnosti da stvaraju porodicu na ovim prostorima, znači da imaju egzistenciju, a naravno vrlo je važno i oni koji su otišli da se vrate, da imaju s kim da žive. Deca su im sa porodicama otišla po Srbiji. Iako su ostali sami, srećni što su im potomci zdravi i zaposleni, jer to, kako kažu, ne bi uspjeli da su ostali u selu, jedino se boje da će, nakon što njih više ne bude, kuće opusteti, imanje se zatreti, a običaji zaboraviti. Stvaranje porodice oduvek je imalo važnu ulogu u očuvanju tradicije. Naročito se, kažu Labljančani, težilo ka tome da se prezime ne ugasi, što je podrazumevalo muško potomstvo. Srećko Savić je sa nama podelio zanimljivu priču kada je njegov deda jednom svom sinu morao da da majčino prezime. Moja baba odavde, deda mi je prizetku na babino imanje ovde u Labljanu. E, posle mi smo promenili prezime, uzeli smo prezime po dedi. A baba je ostala bez braće i tako. A moj stric, kad se rodio 47. godine, Aleksandar, on je dobio ime, prezime po dedi od babi, od njenog oca. Dobio, kaže, hajde da ne ostane, da se ne izgubi moje prezime Živković, neko nek bude jedan unuk na moje prezime Živković. A ovi drugi smo ostali Savići. Kao moj otac, stric, tetke, posle one kad su udele, one su svoja prezimena uzele po muževe i tako. Svadbena veselja bila su radost za celo selo. Orilo se i veselilo od četvrtka pa sve do ponedeljka. Svadba počne kod nas od četvrtka pa do ponedeljka. Zna se ono po starom običaju, zamesovanje u četvrtak, pa posle u petak. Neko dođe od gostiju, tako opet neki ručak, tako se napravi. Subota je bilo od posle podne od 4 sati, 5, sve zavisi koje godišnje doba. Počne za igruvanje, sve krva odigra svoja, nekoliko tri kola, pa sve koliko sve krve imaju. To se sve u subotu, to se odradi, komšije uveče posjedu, popiju, popričaju sve šta ima, muzika, veselje, sve. U nedelju zna se kao i koji običaj ide,
i deve ide, prstenuje snašku, izvodi snašku, idu na venčanje, vraćaju se, opet to je bilo u šatore pre. A sad su ove svadbe do 12 sati jedan, odeš na svadbu, pojedeš jedan tanjir gulaš, ajde idi kući, ja mi idem u kafanu. A se drugačije nekako sve. Sve nekako drugačije. Ono je bilo mnogo bolje. Mnogo bolje. Ja sam 2005. godine pravio svadbe, sam pravio ovde. Ovde sam pravio svadbu. Moji kaže idem u kafanu, ne idem u kafanu, pravim svadbu u Labinu. Neće veselim ja kusce ili lepe sjelo tamo ili Gračanici ili bilo šta, nego će veselim moju kuću i moje odvorište. Idu svi na svadbu, prvo sri krva zaigraju, sve koji hoće da zaigra, sve u narodne nošnje zaigraju. Posle kad zaigraju sve, pričekuju kuma, devera i stareka. Posle idu, svi jedu tu što spremaju, gulaš, salat, sve što se sprema. Posle idu po restoranu. Srećko se osvrnuo i na to koliko su prethodne generacije bile skromnije, odmahujući zabrinuto glavom što današnja mladež više ceni materijalno nego duhovno bogatstvo. Deca sad mnogo bolje žive nego što smo mi živi. Ja sam tad išao u školi sa sjedne pantalone, od ponedeljka do petka. Dođem u petak, presvučem se, moja majka u subotu opere za ponedeljak da bi ja opet te pantalone bukla. Moje deca danas obuklo jedno, sutra obuče drugo, čim dođe baca okupatelu u korpu, gotovo mama peri. A sad, tad je bilo tako, a danas je mnogo drugačije. Ja od moje 11. godine sam išao sa oci, sa majku, da kopamo kukuruz. Tad se kopalo kukuruz, danas samo posejaš i sprskaš i nema ništa više. Znači, samo da ideš da obereš. I ne se nije beri, nego zoveš komba i ovršu. Ja sam išao i u kopanje, i u kosenje sa oca, i oranje. Tad nije bilo mehanizacije kao sada što ima mehanizacija, traktor, imaš plugovi, kad smo radili sa krave. To je bilo, što kažem, ja kad odem da orem, rekao, ovo je kao u kameno doba da radimo, ne što radimo u 20. vek što smo bili. Sad je već 21. vek, malo drugače, ali sve, sad ima mehanizacije, ima sve. Nekad su se u Labljanu pretežno bavili stočarstvom i poljoprivredom. Preostali stanovnici imaju po koje grlo stoke. Stari su, iznemogli, oboleli. Daleko su im bolnice. Ali dok su živi, kažu, odlučni su da neće izaći iz svojih domova. Živim ovde i ovde ću ostati do smrti. A posle me neko me nosio, ne ide neka me nosio, ako ne. Ja ovde ostajem sa sobom. Većina njih, već 10 godina, korisnici su narodne kuhinje Majka Devet Jugovića. Hvala im puno, dosta nam znači ovo. Ne znači? Kako ne znači? Ima i kuvana, nekad mi davaju konzerve, kad je ovaj posao, neko ribe. Ne se žalimo, mnogo nam je dobro. Na kuhinju živimo, eto, to je to. Stari smo oba dva, oboljeli smo i tako i ti. Znači, ne znaš koliko, ja sam žena i... Jeste i operisana. Tri operacije, četiri imam. Da uvnemo, nema koji da ne sahrani. Porodica Srećka Savića nam je otvorila vrata svog doma i kao pravi domaćini pokazali su gostoprimljivost. Uz domaću kafu i rakiju iz njihovih voćnjaka sa nama su podelili i svoje uspomene. Dok su nam pričali kako se nekad živelo, slavilo, radovalo, saznajemo i da su kuće Savića stare po čitav vek. Uslovi u ovim kućama nisu ni malo sjajni. Svuda ima mnogo vlage. Zidovi su oronuli, a deca nemaju svoje sobe. Uslovi da su loši, loši, ali kad nema bolje, pa i uglavnom opet nismo na podvedru nebo. Prokišnjava vlaga ima. Vlage ima sobe. Baš u tu sobu, gde spavamo, baš u sobe u ljude, ona ima vlage. Ono što je vlaga, što je nije kako što treba. U druge kući su tvoji roditelji koji je također stavljaju, bez kupatne. Oni nemaju ni kupatne.
ja opet od tuda do Vudba, a opet nekako sam s krajem sam krpio, deca kažu, tata svuda ima kupatilo, mi nemamo, ajde, ja ću da se potrudim koliko mogu da se trudim za vas, da bezbedim, jako nisam imao dobre uslove, ja nisam imao takve uslove kao što imaju moje deca danas. Radite privatno, šta radite privatno? Kad nađem, šta nađem? Šta nađem? I majstor sam, znam da zidam, znam da motrišem. U drva, u džubre kobasa, šta debne, samo dnevnica da se uzme, nije važno. Koliko šta, samo da kad budem došao uveče, znači da sam donao neku paru, neki novac kući. Da imam. Do skoro niste imali ni kupatilo? Da. Sad nešto malo smo napravili, ali ono pa vlaga, sve ni popada, ni pločici. Sve što imamo, sve vlaga, ne može, deca stalno su prehlađeni. Stranu kad je kiša na svoju stranu, prekapuje mora, vanglete, psije, šerpe, sve dukačemo gore. Ide zima? Ide zima, ladno. Nema sira, nema ništa, ni kupatilo, ni ima mašinu, ja sve na ruke perem. Počeli su mi da mi pravim i ostavili su. Ostavili su, na pola su stavili, samo da uđeš da vidiš kako ostavili na pola. A danas, sutra i nikad. Idemo, javimo se, kaže, danas ćemo, sutra ćemo. Nema ništa toga. I pored brojnih problema i oskudici, ova porodica ne razmišlja da napusti rodno Labljane. Čim sam počeo porodicu da imam ovdje, ja sam rekao ovdje, pa šta bude ili bude. Tokom 1999. godine bezbednosna situacija u Labljanu nije bila stabilna, kao ni u većini mesta, prisjećaju se naši sagovornici. Sada kažu, hvala Bogu, već duže vreme takvih problema nema. Labljane je danas selo sa većinski albanskim stanovništvom i komšijski odnosi su dobri. Kako kažu, posebno ih zbližava nadaleko poznata stočna labljanska pijaca na kojoj se nedeljom, pored stoke, može pazariti još mnogo toga. U ovom mestu je 2003. godine izgrađena stočna pijaca i ovo je jedna multietnička pijaca za širi region. Ostavljamo naše sagovornike u nadi da će im se želja uskoro ostvariti, a to je da selo ponovo oživi i da će ulicama ponovo odzvanjati dečija graja.